Mi se jako sviđa. A znaš šta je to mislila? Kad je rekla Marko... Da, da. Ne, ne, ovo je klip od ponedeljka. Znači, ona priča o nedelji. O nedelji, aha. Ne, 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 priča o Mićinoj istini. Dobro. Da, da, o nedelji. Ja sam tako komentarisao to što i sa tom cigarom čuvenom, tako da... Na to je mislila. Pa ništa, ja bih volio da saznam da li sam ja stvarno pogrešio i da li sam ja stvarno bio... Čekajte, ljudi! Posle Marijane i Đoleta, tako da... Ako jesam, ja se opet unapred izvinjam. Jesi čuo sa kojim žarom Tanja priča o tome? Dobro, da. Pazi, Milane, ja shvatam, ljudi ostanu ovde bez ičega i bez hrane. Jede ona bananu. Jede banan, dobro, da, ali ja eto nekako... Pa to mi je neko dao. Dobro. Shvatam taj moment, verovatno ko zna kako bi ja reagao u tom momentu, da nemam hranu i da me nisu... Mislim, okej, ja znam da ovdje imam na koga da se oslonim, naravno kao i oni na mene, ali jednostavno... Stefan daje ručak njima svaki dan, cele ove nedelje. Ja sam to obećao, tako da to ću ispoštovati. I to je ispunio. Može, može tamo. Eto, toliko. Shvatam eto taj moment nervoze i besa i svega. Tanja, dobroveče. Dobroveče. Samo ću ti reći ovo, ja ni ne smatram da ovde ljudi imaju svi lepo mišlje o meni, tako da... Ali ja zaista imam lepo mišlje. Ne, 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 da izuzmem ovo. Evo sad ću, prvo zato što, htjela sam da kažem, tu noć na toj igri istine, nešto me je povredilo zato što ja stvarno... A sutradan opet. Kako? A sutradan opet. A sutradan opet, da. Da. Mišljenje. Ne, imam, naravno da imam. Nego mi je nešto bilo krivo, zato što ja zaista... Stef, čekajte, bre, ljudi, mogu ja da kažem? Ja ništa, samo nisam rekao drugačije nego što je rekao... Ne, ne, ali vi, gospodine Karić, ja sam odlučila da persiram Karić, zato što i on meni, ali ja tebe, vas, zaista poštojem i mislim da imaš kodekse. I ja kad kažem kodeks, ja bih volao da meni neko kaže mis kodeks, zato što ja... Operisana se to. Za mene je to kompliment, zato što nisam cinična. Ali u tom trenutku me povredilo zato što je baš dolazilo od strane nekoga čije mišljenje cenim, a radilo se o nekoj cigareti, a pritom sam priznala, pokajala si, baš mi bilo krivo što je to došlo između nas. Ne znam zašto, ali nešto mi je bilo žao. Dobro, Tanja, ti ovdje u klipu kažeš, večeras ću sve da objasnim, daće mi reći, morat će. Zato što deluje eksplozivno, je večeras će. I onda se pojavio on, posle 15 minuta iz toaleta. Ali zato što mi je, okej, dakle, bila sam zavedena, preneta mi informacija od Đoleta, kome verujem, i on je zaista rekao, pa ti znaš Milane, gledao si, slušao si, da u šta ja nisam mogla da poverujem zaista, ali eto, prihvatila sam jer sam odlučila da mu poverujem. Đole, tebi rekao da je on njega gurno i prošao. Jesi, Đorđe. Jesi, Đoleks. Jesi. Ti prošli put kad sam ti ovo rekao, ti si rekao, ja sam rekao, Tanji, gurali su me. A sad ti... Aha, izvini, Knele. Obožavate. Ko? Evo, Bane će vam sad reći. Samo se Bane priključi tebi, može? Može. Bane, šta je tebi rekao, Đole, šta mu je uradio Karić? Da su ga izgurali na zadnje mjesto i da ono... Pa, ko je bio tu posljednjih mreza, Marijana, Karić? Ne, baš striktan. Aludirao je na njih, ali tako? Ne, ne, striktan je bio, ja opet ponavljam. Pa ko je bio među tih posljednjih? Nema šta, bilo je samo njih dvoje. Nije aludirao na Mensura koji je bio šesti. Znači, da uđu oni, to je to, a ne da su me gurali, da su me gurali. Bože moj, nije to, nije to nas, mislim... Da tebe teško gurati. Pa dobro, ali ti si napalio njih, drugačije si prenao. Da, da. A moja je greška zato što sam poverila, jer nisam mogla da poverujem da čovjek takav, jer nemam takav i znam. Da je Diva Dalila meni je dala 8 mesto i da je rekla ti si 8. E, u tome je problem. Mislim, i to je to. Ali oni su rekli kao, ne, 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 mi smo pre tebe, okej, zajedno. Međutim, trebalo sam da uradi ko što matura uradila sat vremena ispred, pa bi me na odluke morali pustiti da kupimo šta treba. Jo, Milane, moram da ti kažem nešto. Koliko mene nervira kad jedno pričate, pa kad ja dođem, popustite. E onda meni dođe da ja pitaj neko... Pa meni je došlo da razbijem ceo izlog od prodavnice. E, Davilica, da. Meni je došlo da razbijem ceo izlog zbog... Vidao sam, ti, Tanja, niste teli da odete. Da. Nismo, da. Rekao, hajde, kad ja dođem, morat ćete. Ali samo da, molim, samo završi, pa ti, jako mi je bitno. Ja sam se zaista izvinila, ja kad pogrešim,
Ja posunjela si u njegove kodekse. Ne, posunjela sam tu Tanju situaciju. Tanju je povredilo to što sam ja to tako... Jeste, iskreno jeste. Iskomentarisao... Nešto me... Ja sam to tako video, ja mislim da ništa nisam... Ali, to je bila istina. Da. I to me nešto... I uporedio sam tu situaciju kad je bio sa Zverkom i to sa Banetom. Nisam se nadao da... Ja znam da je vaše prijateljstvo jako... Da, mogu nešto samo da... Okej, okej, ajde. Znači, stvar je u tome što ja znam sigurno. Evo, recimo da ja mislim da mene Bane poznaje toliko koliko me poznaje. Nisam sigurna baš... u to da me poznaje skroz i na pravi način, ali da se slučajno, a ni slučajno se to njemu ne bi desilo, on će to da kaže, naravno, ali da se njemu desilo to, ja u životu ne bi tako reagovala. Ne zato što sam popustljiva, nego zato što razumem kakva je to nevolja. Ja nikad to njemu ne bi zamerila. Da, čudno je da ste vi meni zamerili zbog mog komentara i mog mišljenja, a niste zamerili lupa Mikiju koji ima isti komentar kao ja. Jesam! I Banetu koji je... Se naljutio na vas? Ne, zato što zaista mislim da spadaš u ljude od kodeksa. I pošto sam shvatila da sam napravila problem, onda me ukazila... Mikiju ne persira. Svako od nas je 100 puta i pogazio te kodekse. Pogrešila sam. I pogreši, ali... Ali sam ja to priznala. A oni su me jako... Ali to se desilo tada vama. I mi smo tu da komentarišemo taj trenutak i taj... Ti drugovi, mi smo se razočarali. Htela sam samo da kažem, u poređenju s tim mislim da Bane nije se setio nikada, ja nikada u životu ne bih tako reagovala, ne zato što sam popustila... Okej, ljudi, s kim ja pričam? Nešto nego ako se prijatelju nešto tako desi, ja bih rekao, čoveč, pa naravno da razumem zašto si to uradio. Ja sebe ne razumem, priznajem, pogrešila sam. Izvinila sam se i Kariću i svima, znači evo svima se izvinjavam duboko. Eto, desi se ne idem. Okej, Tanja, rešili smo i to. Priznala sam. I izvinila sam se i zaista se zahvaljujem Kariću što nas hrani. Dakle, on je zaista ispunio i zaista jeste za mene sad, zaista, gospodin, od reči. Pa samo njemu persira. Šta sam rekao? Ma nema potrebe to kako bi celo persirao. Ne za tebe ovo, govorim njemu. Pa pričamo o toj situaciji, ljudi, šta je vam, ste normalni? Odnosi se na situaciju, odnosi se na naš nož, a ne na Miki ili na Baneta. Hvala, Tanja. Idemo dalje, gledamo sledeći video klip odmah na ovu. Tiše. Pa šta me briga, ja znam.